Definitivno pričat ćemo o vašoj karijeri, o vašim raznim saradnjama. Međutim, na samom startu bih voleo da vas pitam da li ste zakačili ovaj šov Rame uz rame sa Draganom Mirkovićem? Gledao sam po nešto, znaš. Vidao sam da sam setio Dragane i posetao Kasidulu i sad ovoga dvorca, znaš. I onda kad vidiš koliko to skoro 40 godina, 35 godina razlike, onda vidiš kako je neko uspeo u životu zaista. Ne samo u tome da imaš, nego uspeo si dakle i duhovno, pošto se čujemo s vremena na vreme, popričamo. Neobično za ljude se strane da pričamo o filmovima, knjigama i tako. Recite mi, Vanja, ovo je definitivno negde drugačiji šov, ali svedoci smo da je Dragana upravo mnoge plesače i dansere lansirala u sam vrh šov biznisa. Ja, kad se setim, jedan predivan onaj, ona je najlepša, verovatno, devojka svih vremena, koja je, nažalost, otišla rano. Ksenija Pajčić. Da, kad igraju zajedno, to je fantazija. Znači što, Dragana, ali Dragana to ima u krvi. Ona kad ide u ulicu, ti imaš osjećaj da ona pleše. Ona je sva tako u pokretu i odak razgovara, pa znaš, ima taj mazni odnos sa onim s kim priča i opet imaš osjećaj da pleše. I stvarno ona i celu grupu Đoganija, pa sve tu porodicu tih dance igrača ona uvela na scenu. I to je bilo čudno, sećam se Raka prvi put, te neke spotove koje su rađene na ulici i sa njom i sa Brenom, pa to je bilo ludilo koliko se ljudi okupljaju da gleda samo snimanje.